depresija kao bolest je jedno trajno stanje sniženog raspoloženja. Mi dnevno imamo promjene raspoloženja i svi to znamo. Ako si ti danas malo tužan, to ne znači da si bolestan od depresije. Kad neko kaže da svako treba da ima svog psihijatra, to je ko kad bi sad ja rekao da svako treba da ima svog ortopeda. Ne treba ništa da se desi da bi se neko razboleo od depresije. Moje ime je Ivan Kosogor, a vi slušate i gledate podcast Da ti to možeš. Ako ste prvi put na našem kanalu, najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite, odnosno da se subscribeujete na ovaj YouTube kanal, a drugi najbolji način je da nam se pridružite na našoj Patreon platformi. Danas pričamo o depresiji i sa mnom je primarius profesor, psihijatar Slobodan Simić. Moje poštovanje i dobrodošli. Bolje vas našli. I drago mi je da mogu i na ovaj način savremeni da učestvujem u nekoj temi koja može nekog da interesuje. Ovo je zaista važna tema i možemo da otvorimo depresiju zapravo na listi bolesti. Koja je depresija zauzima mesto kao najčešće ili najrasprostranjenija ili kako već? Pa depresija, bolest. Znači, to si lepo rekao. Imamo depresija, bolest i depresija, reč. Mi u našem opštem govoru, razgovoru, u kolokvijalnom i inače, vrlo često, gotovo redovno, možeš čuti recimo da ti kaže drugar, joj, nešto sam danas depresivan. Međutim, izgubila se stara dobra reč tužan i izgubila se stara dobra reč neraspoložen sam. A nastupila je nova, moderna, i omiljena reč depresivan. I sad na svakom koraku, u svakom obliku, u svakoj emisiji, na svakom mestu, svaki čas neko kaže da je depresivan. E sad, šta je suština ove depresije bolesti? Depresija kao bolest je jedno trajno stanje sniženog raspoloženja. Znači, najmanje dve nedelje neko, bilo ko, treba da bude kontinuirano, neprekidno, stalno neraspoložen, tužan, bezvoljan, mrzovoljan, da nema energiju, da ništa ne želi da radi, da nema koncentraciju, da ne može da jede, da ne može da spava i tako dalje, i da to traje najmanje dve nedelje. A ova obična tuga i obično neraspoloženje, to je pojava svakog normalnog čoveka, znači nema tog čoveka na ovome svetu i žene, devojke i dečaka, koji nije bio nešto neraspoložen, koji nije bio nešto tužan, uhvati ga neka tako tuga, nešto, ili se nekad nešto desi pa si tužan što se nešto desio. Ali tog momenta, ako si ti danas malo tužan, to ne znači da si bolestan od depresije. Danas je moderno zapravo reći depresija sam, baš kao što ste rekli, postoji sada i izraz kao sad sam nešto u depri. To vidim je, ima depra, na društvenim... A ima i ova isto vrlo moderan izraz, smoren sam. Smoren, aha. Smoren sam, i sad kad bi gledao nešto šta bi moglo biti smoren, to ima neke elemente, znači, depresivnosti i neraspoloženja. To bi bio neki mali, rani nivo neraspoloženja, pa kažeš nešto sam smoren. Mm-hmm, to bi sad, znači, prva faza da nešto sam depresivan, bio bi nešto sam smoren. Tako mi se čini sad ovako, gradacija modernog jezika. Da, da, i sve više kako se koristi zapravo, mi nismo ni svesni kolika je snaga reči i da li mi možemo sebe da ubedimo po znacima navoda u to da smo depresivni, iako bolest kao bolest zapravo ne postoji. Da li se to dešava? I... Pa evo, kaže vam Čika Sima, doktor Simić, znači mora bude dugotrajno i neprekidno. Dugo, intenzivno, znači intenzitet, kvalitet, kontinuitet. Znači intenzivno neraspoloženje, bezvoljnost, kontinuitet, neprekidno i da traje najmanje dve nedelje i više. E, to su karakteristike takozvane bolesti depresije i kad neko to sve ima, on potpada pod kategoriju depresivna epizoda, tako se to zove u psihijatriji, a i možda se zove i u običnom životu. I depresivne epizode, onda kad čovjek ima, onda ako je to jako neprijatno, ugrožavajuće, ako nekom smeta, e, zato služe psihijatri i onda psihijatri između ostalih stvari leče i te depresivne epizode. A kažite mi, da li neko depresiju može da primeti kod sebe ili je veća šansa da će neko u okolini
da primeti da se ja sad osjećam da sam neraspoložen dve nedelje. Da li su ljudi koji imaju depresiju, da li su samo svesni toga ili je lakše nekome iz okruženja da to primeti? Pa svaki čovjek koji je bio neprekidno neraspoložen, on sigurno može sam da to shvati i primeti. Takođe, isto vrlo dobro i odlično je kad neko sa strane primeti, sugeriše. Nekad čak i ljudi sa strane, neko blizak može da primeti nešto što mi sami možda nismo ni primetili. Zato nama, recimo, u psihijatriji je jako bitna stvar nešto što se zove heteroanamneza. Heteroanamneza to je izjava najbližih o pacijentu. Znači, kad neko dovede nekog pacijenta, na primjer majka dovede svoga sina, majka ima neverovatno bitna zapažanja o ponašanju svoga sina koje su izuzetno korisni za tog lekara. I to se zove heteroanamneza. A autoanamneza to je kad čovjek govori o samom sebi i svojim tegobama. Da, sad ste pričali i spomenuli ste nekolicinu simptoma. Šta može da bude uzrok depresije? Kako se to javlja? Kako je, ako sam ja neraspoložen, tužan duže od dve nedelje, šta se može dalje? Su to uzroci uglavnom eksterni ili postoji mogućnost da sam sebe ubedio, smoren sam, pričam pa tako se osjećam, ili postoji nešto treće? Pa ovo što sad pričamo, mislim da je sama suština ove pojave. Znači svaki, kao što rekao smo, čovjek u životu, čak i dnevno, mi dnevno imamo promjene raspoloženja i svi to znamo. Znači to niti je nešto nenormalno, niti je nešto patološko, niti je to sad potrebno lečiti. Znači čovjek povremeno je nešto dobro raspoložen, nešto loše raspoložen, nešto mu se desi, nešto čak i čista mira. Ovo što mi pričamo je jako bitna stvar da se razluči da neka stvar koja je obična i normalna kao pojava može da postoji u obliku bolesti. A bolest, depresija bolest, o čemu mi pričamo, ima tu intenzitet i kontinuitet. Zato, znači, nekad ljudi koji to imaju, misle da to nije bolest. Da je to nešto potpuno najobičnija neka stvar i čekaju hoće li proći. Međutim, ako se pojavi ta depresija bolest, ona je malo žilava, pa neće da prođe. E, kad neće da prođe i nikako ne prolazi i vrlo je neprijatna, i onda nastupa normalna jedna savremena civilizacijska kategorija, obraćaš se lekaru. Znači, ako nekog boli stomak, on ide kod gastroenterologa, ako ima neprekidnu neraspoloženje i depresiju, on ide kod psihijatra. I to si treba shvatiti kao jednu najnormalniju i izuzetno korisnu stvar. Jer psihijatri, šta su psihijatri? To su lekari, evo ko ja. Znači, psihijatar, dođe pacijent, kaže doktore, ja sam neraspoložen dugo, imam te simptome, malo se popriča. To je najobičniji razgovor, psihijatrijski razgovor je, za razliku od nekih drugih pregleda u medicini, vrlo lagan, vrlo je jednostavan i sastoji se samo od priče. Znači, ništa drugo, dođeš kod nekog lekara, psihijatra, sedneš, popričaš malo, kažeš mu u čemu je problem, šta si primetio, šta osjećaš, on te lepo sasluša, proceni tu tvoju situaciju i proceni šta ti treba i da li ti treba nešto da piješ od lekova. Znači ništa tu, ni manje, ni više. Međutim, nekad se desi da ljudi nemaju pojma da ta njihova stanja, ta njihova neraspoloženja koja dugo traju su uopšte nekakva bolest. Jedan dobar broj dan danas nema pojma da se to leči. Znači, jedan broj ljudi sada, kad bi pitali da li može se leči neraspoloženje, rekli bi, ma pobogu čoveče, šta priča, kako može neraspoloženje da se leči? To ti je to, imaš, neraspoložen si, to ti je to. Međutim, Boga mi nije to baš tako. I depresija kao poremećaj dosta se uspešno leči. Hvala Bogu, medicina je napredovala, psihijatrija možda i najviše od svih. I mi imamo sada vrlo dobre i odlične lekove. To su lekovi koji se leče, kojim se leči depresivne epizode. A koliko vi godina prakse imate iza vas u psihijatriji? Pa evo, ja sam počeo, znači odmah sam se zaposlio kao mlad lekar, takva je bila situacija. U to moje vreme su se odvajale psihijatrija i neurologija, to su dve grane medicine koje su nekad bile neuropsihijatrija. I dan danas svi misle i govore da smo mi neuropsihijatri. U stara vremena su lekari bili specijalizacije neuropsihijatrije. Znači, oni su bili zajedno.
takva je bila specijalizacija i tako je bila grana medicine, zvala se neuropsihijatrija. I onda je strašno napredovala i neurologija i psihijatrija i pojavila se potreba da postoje dvije grane odvojene i onda su odvojene katedre, odvojene su grane i sada postoje neurolozi, ljudi koji se bave neurološkim bolestima, to su šlogovi, šijasi i tako te stvari, i psihijatri koji se bave duševnim bolestima kao što je na primjer depresija. I onda, znači, odvojeni su neurologija i psihijatrija i u to vrijeme ja sam nekako kao mlad lekar, nešto mi se ta psihijatrija sviđala, tek se bilo osnovalo odjeljenje, ja sam inače rođen Užičanin pa sam u Užičkoj bolnici počeo, opšta bolnica Užice, i onda sam ja počeo odmah, znači kao lekar opšte prakse da radim na psihijatriji, pa sam kasnije dobio specijalizaciju, pa sam postao specijalista, pa subspecijalista i tako dalje. I prošle godine sam napunio 30 godina psihijatrijskog staža. Veteran. Da, svaka čast, svaka čast. Hvala u ime svih kojima ste pomogli i u ime svih kojima ćete pomoći. Moje pitanje je koliko je u procentima, ne mora sad to biti tačno u 1%, ali otprilike koliko je ljudi koji vam se jave i kažu imam depresiju, koliko njih zaista imalo bolest, koliko njih samo imalo ideju o tome, a zapravo nije postojala urođena bolest? Pa najjednostavnije da se to proveri na pregledu. Znači, nekad imamo, prosto kad čovjek ima neko ubeđenje, nekad se desi prosto da smo nešto zabrinuti prejako za sebe ili se inače nešto loše osjećamo, pa onda počnemo da tražimo sebi nekog leka, neku pomoć. Tako da to nije ništa loše, ništa tome ne fali. Znači, ne mora čovjek isključivo da bude apsolutno depresivna epizoda da bi došao kod psihijatra. Možda dođe kod psihijatra, onda vidi šta je, da li je nešto kod njega, da li je to njegovo neraspoloženje, depresija. Znači, ništa ne fali tome. Znači, psihijatri služe da se malo sa njima popriča. I uopšte se ne treba plašiti. Znači, ta ideja da je to nešto, ne znam šta, strašno, da ti psihijatri ne znam šta rade. Pa mislim, ono u narodu ima inače neki odnos prema tome kao, ne znam, na primjer, između ostalih stvari šta sam sve doživljavao, pa kao da li vi čitate misli, pa da li vi, znaš, čitava jedna magijsko neko mišljenje, psihijatar, običan čovjek, lekar, koji se bavi tim poremećajima duševnim i ništa više, ništa manje. Znači, niti je to nešto, niti je psihijatar strašan, zastrašujući, opasan ili ugrožavajući, niti je bilo koji psihijatrijski poremećaj ugrožavajući i opasan. Znači, svaki čovjek, ako ima nešto što mu nije dobro, treba to poleći. Znači, ništa tu nema, nije to sramota. Znači, ta ideja da je sramota biti, ne znam, bolestan, biti nešto psihijatrijski bolestan, biti depresivan, što bi bila sramota? Nije sramota onoga što ima čir ili nekog koga boli glava. Što bi nekog bilo sramota što je neraspoložen i što ima neki psihijatrijski poremećaj? To nije sramota. To je neka pojava. Prosto ljudi imaju razne bolesti, između ostalih bolesti imaju i duševne bolesti. Duševne bolesti su potpuno ravnopravne sa svakom drugom, bilo kojom ljudskom bolešću. Baš sada kada ste rekli to da je za sramota, ja sam razmišljao koliko je u stvari kod nas u narodu postoji pored tog straha od psihijatri, kao šta ću ja tamo, šta će još sve da pronađe, ima i toga da sakrijem da idem kod psihijatra, dok je recimo na zapadu to je već postalo sasvim, sasvim normalno i preporučljivo, kao što sada, ja bar ako sam dobro shvatio iz ovog našeg razgovora do sada, da je to jedna sasvim normalna prirodna stvar koja se dešava čoveku i koju može da izleči. To su potpuno normalne i prirodne stvari. Imamo mi taj, da kažem, zazor i strah i tremu i sramotu zbog pojave duševne bolesti. Dosta tu igra strah. Prilično je visok stepen straha od nepoznatog. Strah od nepoznatog, to je duševna bolest. Ljudi koji nešto ne znaju šta je, plaše se, pa imamo mi u srpskom narodu uzrečicu sve mi uzmi, samo mi pamet ostavi. Znači, na primjer, znači, to je već uzrečica, koliko se smatra da je ta pamet, ta duševno zdravlje toliko bitno da sve mi uzmi, samo mi pamet ostavi, toliko ljudi se plaše toga i to je negdje ljudska prirodna stvar, da se toga plašiš. Ali s druge strane, mislim, je to neka pojava. Imamo, znači, oboljevanje od duševnih bolesti je
pojava koja prati ljude. Znači, koliko postoje ljudi, toliko postoje i duševne oboljevanje. Ništa to nema, ni sramota, niti je to nešto strašno, niti je to ništa opasno. Nema to ništa opasno. E sada, što se tiče nekog opšteg odnosa prema duševnim bolesnicima, što se još zove stručno stigmatizacija, stigmatizacija je recimo kad ti imaš neku predrasudu, kad se plašiš, kad mrziš nekog duševnog bolesnika i tako, to su stigmatizacija, odnos prema nekom čovjeku, negativan. Znači, i to je prisutno ne samo u našem narodu, u mnogim narodima. Pa čak i to što mi volimo da pričamo o zapadu, taj neki, dosta dugo je bilo prisutno, taj neka naša romantično viđenje zapada, pa smo mi to nekako prilično idealizovali i tako dalje. Međutim, što se tiče samog zapada, ono koliko sam ja mogao da otpratim i vidim, znači, zapad ima sve četiri strane sveta, kako bi rekao. Znači, bilo koja zapadna zemlja ima izuzetno primitivne ljude i nepismene ljude i ljude koji se plaše duševne bolesti. Znači, ne znači da je neki ekonomski nivo zemlje garant da je to sve visokog nivoa. I u običnim sredinama bilo koje zapadne zemlje, izaberte bilo koju, pa otiđite na bilo koje belgijsko selo, pa ćete vidjeti šta misle o duševnim bolesnicima. Znači, nije to garantovano da sad svi su strašno razumeju, to imaju razumevanja, niko se ne plaše i tako dalje. To nije tačno. E sad, s druge strane, imamo tu takozvani neki trendovi, kao neki modni trendovi, pa su tako bili i ti trendovi, svako ima svoga psihijatra i tako dalje, pa je onda to kao super. Međutim, posmatrano u nekom tempu života jedne zapadne zemlje srednjeg staleža, ti ljudi koji jako puno rade, koji imaju jako mnogo obaveza, oni tehnički vrlo malo mogu da stignu s nekim da pričaju. I onda, pošto je zemlja organizovana tako kako je organizovana, ti onda lepo platiš psihoterapeuta koji će da priča s tobom kad tebi odgovara. Znači, tebi odgovara, ne znam, od 7 do 8 i ti platiš čoveku da priča s tobom 7 do 8 i ti budeš sa njim, znači, obaviš taj razgovor koji tebi odgovara, prija. Ali u srpskim sredinama, ja sam se nekad šalio da su naši psihoterapeuti komšije. Znači, imamo komšije, komšinice, naravno što su komšinice se pokazale kao dobri psihoterapeuti, i naš narod i naši ljudi u jednom velikom broju slučajeva, pošto imaju taj socijalno izražen, socijalni način visoko prisutan zajedništva, komunikacije, druženja, onda se to druženje, ti prijatelji, komšije, preko tih razgovora na neki način isprazniš se, izventiliraš se, dobiješ neki suport, podršku od nekog komšije, prijatelja, ono što inače rade psihoterapeuti, na primjer, na zapadu. Dobro, hvala Bogu, moji neke kolege rade, naravno, psihoterapiju. Psihoterapija je korisna stvar, ali nemojmo je mistifikovati. Da sad treba svako da ima psihoterapeuta, ja lično mislim da je to potpuno preterano. A kamoli da je potpuno preterano kad neko kaže da svako treba da ima svog psihijatra. To je ko kad bi sad ja rekao da svako treba da ima svog ortopeda. Znači, zašto bi neku specijalizovanu granu medicine koja se bavi, na primjer, duševnim bolestima, što bi svako imao svoga psihijatra? Nema potrebe za tim. Tako ja to vidim. Ako čovjek ima psihičke tegobe, psihijatrijske tegobe, treba se javiti psihijatru. Ali ne pre. Nema potrebe da sad neko ima mene, psihijatra, a ništa mu ne fali. Preventivno. Misli kao bit će neka prevencija. Da. Lekari leče bolesti. Znači, ako je neko bolestan, nek se javi lekaru. Nema potrebe ranije da se ide ortopedu pre preloma noge i psihijatru pre pojave depresije. Da, okej. Ovo razumijem. Sad, mnogo ste mi približili pojam depresije i bolesti, mnogo sada je kao da smo malo ogolili više, da mi je jasnije, da mi je jasnije cijela priča. Pa drago mi je da. Eto, ako i ovi tvoji gledaoci mogu nešto, jer ovo što ja sad pričam nije tako prisutno, da ne kažem da nije uopšte prisutno, jer iz raznih razloga, ali neću sad o tome, to je čitava jedna priča o raznim, zašto, na primjer,
psihoterapeuti normalno svaki cigo svoga konja hvali, pa onda mistifikacija svake grane, pa onda psihijatriju. Pojedini vole da mistifikuju psihijatriju jer onda prave se značajnijim nekako. Ja ne mislim da je psihijatar beznačajan, ali ne mislim da je previše značajan. Smatram da je psihijatrija grana medicine i da su psihijatri lekari koji leče duševne bolesti. Ništa manje, ništa više od toga. Tako ja to vidim i to 30 godina radim. Znači, ja posmatram sebe kao čoveka. Vidim neko, izgasila se kola, ne može da upali. Ja priđem, pomognem mu, gurnem da upali, on mi mahne i ode. To je moj deo da pomognem nekom koji se zaustavio u nekom trenutku. Ne mislim da je moja uloga da sednem sa njim da se vozim. Znači, on ide dalje. Znači, ja pomognem čoveku u nekom trenutku, neke njegove nevolje, kad je malo stao, malo ga gurnem da upali, da krene, on ode, mahne ili ne mahne, hvala, ne hvala, svejedno, nebitno je. Meni je nebitno, ali bitno mi je da on ode, da je dobro, sve u redu sa njim. Ali nisam od onih koji sad će da sedne sa njim da se vozi ceo život njegov. Znači, to je moja uloga. Znači, dopuštam da neko to i drugačije vidi. Odlična, odlična metafora i nešto što prvi put čujem i malo pre samo da se nadovežem. Nekako sam, nisam ni znao da imam otpor prema reči depresija i sada kako smo sve više pričali, sve više primećujem kako se ja opuštam kada je u pitanju ta veza između depresije uopšte kao pojma. Rekli ste da su, od kad postoje ljudi, postoje i duševne bolesti. I nekako danas, 2021. Imamo apsolutno bolje uslove života nego bilo koji kralj ili car pre, ne znam, nekoliko stotina godina. Kako je i dalje moguće da u svom tom komforu u kom mi živimo, a to je da sam ja danas ustao u toploj kući, seo u auto, nebitno autobus, prevezao se, sigurno došao do vas i u svom tom komforu i dalje mogu da pronađem način i da se iznerviram i da me nešto uznemiri. Kako je moguće da smo dalje zadržali te bolesti? Mi smo i dalje ljudi. Znači, mi smo uvek bili i ostali i bit ćemo ljudi sa svim svojim osobinama, manama i vrlinama. Međutim, sad ću reći jednu istu stvar koja je potpuno neverovatna za obične ljude i za pola mojih raznih kolega. Ne treba ništa da se desi da bi se neko razboleo od depresije. Znači, ta jedna visoko izražena i visoko prisutna predrasuda od filmova pa preko običnog života, da obavezno i neophodno mora nešto da ti se desilo da bi se ti razboleo psihijatrijski. I onda, kad dođe pacijent, pa meni su najozbiljniji pacijenti, oni koji sednu i kažu, doktore, ja ne znam šta je sa mnom, ništa mi se loše nije desilo. On je meni ozbiljan pacijent. Mnogo mi je jednostavniji pacijent koji mi dođe i kaže, mene je, joj, strašna stvar, totalna tragedija, užasno, ostavila me devojka. To je meni super lak pacijent. Njemu ništa neće biti, njemu ništa ne treba od lekova i njemu će biti dobro vrlo uskoro od samog života. A ovaj koji mi je rekao da mu se ništa nije desilo, on je meni ozbiljan pacijent. Znači, u psihijatriji, a posebno kod depresija, depresija se kod ljudi pojavljuje ako imaju visoku predispoziciju za pojavu depresivnosti i depresivnih poremećaja, on će se razboleti bez bilo kakvog spoljnog faktora. Ništa mu se ne dešava, sve je u redu, ali se njemu aktivira, javi i manifestuje depresija. Nekad može da bude neka sitna stvar, neka mala provokacija, neka beznačajna, bezazlena aktivacija, a nekad ništa. Ništa, samo je depresija. Znači, to je neka vrsta, da kažem, biološke, genetske datosti, koju ja opisujem nekad onim stihom Branka Miljkovića, ako si pao, bio si padu sklon. Znači, postoji, ako si pao, ako si imao sklonost, znači, doći će do pada. Ako si imao sklonost, doći će do razboljevanja. Mi svi nosimo razne sklonosti u sebi, neke potencijale. Ko ima potencijal za razvoj depresivnog poremećaja, njemu će se razviti depresivni poremećaj. 2-4% ljudi u populaciji svuda
se razboljeva od depresivnog poremećaja. Jedan od najjačih dokaza ovoga što ja sad pričam je u tome što je to potpuno stabilan procenat. Znači, 2 do 4% se razboljeva u Srbiji, 2 do 4% se razboljeva u Americi, 2 do 4% u Indokini, u Indoneziji, u Kini, na Madagaskaru i na Aljasci. Znači, izuzetno je stabilan procenat epidemioloških oboljevanja od depresivnog poremećaja, od depresivne bolesti. Iz čega se može zaključiti posle mnogih studija i brojnih istraživanja da je to nešto što nema veze ni sa ekonomskim nivom zemlje, ni sa, nema veze čak sa rasama, sa bilo čim, prosto je to prisutan procenat oboljevanja. Čime se ta bolest u stvari mnogo može bolje shvatiti? Znači, ne treba joj ništa. Ne treba ništa da nekog ostavi devojka, ne treba nesretno detinjstvo, ne treba nikakva od tih starih predrasuda da je nešto se nekom desilo pa se razboleo, ne mora ništa se desi. Izuzetno, naravno kad neko ima izuzetno loše okolnosti, pa neprekidne stresove, pa nešto strašno loše, e onda on koji nije imao predispoziciju, koji nije bio padu sklon, može da mu se zbog neprekidnog, znači uznemiravanja i stresiranja sistema, da mu se poremeti centralni sistem i da mu se pojavi depresija. Ali u običnom nekom životu, bez nekog ekstremnog stresa i bez nekog ekstremnog provokativnog faktora, znači depresija se javlja kod ljudi koji nose svoju depresiju i koja se nekad aktivira. Ako sam vas dobro razumeo, znači da to ne zavisi od neke sad određene grupe ljudi, na primjer stariji, mlađi, finansijski stabilni ili nestabilni. Dakle, depresija... Ispostavilo se da ne. S tim što isto, još jedna stvar koja je potpuno isto nevjerovatno, postoji visoka predrasuda, recimo mala deca mogu da budu depresija, depresivni poremećaj. Vrlo mala deca mogu da budu depresija. Znači, da depresivni poremećaj može da se javi kod male dece od preškolskog uzrasta do staraca od 100 godina. Znači, depresija se javlja u svim uzrastima. Postoji ta predrasuda da mala deca i deca uopšte ne mogu da oboljevaju od duševnih bolesti, pa to su dečice i tako dalje. To je jedan od vrlo izraženih predrasuda. Deca, kao i od svega drugog, nažalost, mogu da obole i od neke duševne bolesti. Pa, između ostalog, je depresija. Hajde da malo pričamo o antidepresivima. Šta zapravo radi antidepresiv i da li ljudi mogu da postanu zavisni? Vi ste napisali knjigu sve o narkomaniji i imate dosta iskustva u radu sa zavisnicima. Da li možemo da postanemo zavisni od antidepresiva? Ovo vas pitam zato što sad kad ste rekli 3 do 4%, od 2 do 4% ljudi u Americi, na primjer, imaju depresiju, oboljevaju. Interesantno mi je zato što sam ja skoro naišao na podatak da je više od 70% Amerike na antidepresivima. I sada mi se to preširok mi je... Dobro. Između oboljevanja i pijenja lekova prvo imamo veliku razliku. Skoro mi je, juče mi je bio kolega jedan fini iz Galenike i doneo mi prospekat Galenike. Galenika proizvodi ove bensedine čuvene, ksalole, rivotrile, to su anksiolitici, lekovi za takozvane smirenje. I kaže, strašno veliku imamo potrošnju tih lekova. Ja kažem, pogledam prospekt, rekao, pa ovo je vrlo jeftino, vrlo su vam jeftini ti lekovi. Kaže, nema veze, kaže, mi imamo ogromnu zaradu na ogromnoj potrošnji. Znači, na primjer, 100% sam siguran da pacijenti koji, ljudi, preciznije rečeno ljudi, ne pacijenti, ljudi koji piju te lekove, niko im nije rekao da to piju. Znači, nije on njemu prepisao neki psihijatar, pa on sad pije to zato što je dobio, pa ima bolest i tako dalje. Jedan broj ljudi nagazi na neku supstancu i onda to pije. Što se tiče antidepresiva, antidepresivi su sad između ostalog i lek izbora za te anksiozne stanja, znači za te nervoze, napetosti, uznemirenosti. Sad se to daje, to je lek prvog izbora, znači ne daju se bensedini, nego se daju antidepresivi. I tako negde, kao što kod nas piju
bencedin i ksalol, tako u Americi piju antidepresive na toj osnovi. Tako mi se čini da je to, s tim što je taj podatak, mislim, ovaj, novinarski, a ne naučni, jer dosta novinari vole to da prave spektaklo i tamo i ovde, tamo posebno, a i ovde posebno, obožavaju te ovaj, u porastu je ovo, u porastu je ono, 100% je ovo, svaki drugi je ovo, svaki treći je ono. To nema veze sa naukom. Znači, antidepresivi da pomažu kod depresivnih poremećaja, kod depresivnih epizoda, zato se zovu antidepresivi, i to su poprilično stabilni, sigurni i bezbedni lekovi, i oni u principu ne prave zavisnost. Znači, zavisnost od antidepresiva nema u tom, da kažem, klasičnom biohemijskom smislu, da tako kažem. Šta to sad ja ovde hoću da kažem? Hoću da kažem da nemamo zavisnost kao što imamo zavisnost od, ne znam, droge ili ne znam čega drugog. Međutim, imamo neku pojavu koja se zove psihološka neka zavisnost, koju čovjek kad pije neki lek, pa kao što mi, na primjer, juče dođe pacijentkinja i kaže koliko ću ja dugo da pijem ovaj antidepresiv, ona pije, na primjer, pola tablete i više forme radi pije. Ja kažem, pa što pitaš? Pa kaže, ja mislim da kad prestanem da pijem ovu tabletu, da će se meni sve ovo vratiti. Pritom ona pije pola doze, ništa, to nije strašno, ali njeno verovanje da će se nešto njoj vratiti, nekad kod ljudi uslovljava da oni piju neki lek, iako možda im i ne treba. Tako nekad se pojavljuje ta psihološka zavisnost, ali u ogromnom broju slučajeva antidepresiv je potpuno bezbedan, može se prekine bilo kad, na određen način, ništa tu nema posebno, niti se pravi neka frka od njega, niti ništa. Vrlo jedan koristan lek, ali koristan lek za ono koji treba da pije. Kao što jednom neka moja kuma me zove, pa kaže, da te pitam nešto onako iskreno, ona žena isto se bavi nekim novinarstvom, ja mislim da me pita zbog novinarstva. Koji je najjači antidepresiv koji postoji? Poreko ima neki taj, ja je kažem, najjači, mislim, on je onako po nekom svojoj efektu najjači. Posle nekoliko dana zove ona mene i kaže, šta mi uradi čoveče? Kažem, šta sam ja tebi uradio? Pa šta mi ono dade? Šta sam ti dao? Nisam ti ništa dao. Kaže, ja sam ono popila što si mi rekao. Marko, šta sam ti rekao? Pitala si me koji je najjači. Pa kaže, da, ali ja sam se strašno neraspoloženo osjećala. Ja sam, kaže, popila onaj lek, 3 dana sam spavala. Znači, ona je imala lični utisak da je jako neraspoložena najviše na svetu i pitala me, nije htjela da mi to kaže da je za nju, nego je pitala koji je najjači, ja rekao koji je najjači, ona popila i ona svestila se. Znači, da je ona zaista bila u tom takvom depresivnom stanju, njoj bi taj lek jako prijao. Znači, depresivan čovjek po tome se razlikuje od nekog drugog. Kad popije antidepresiv, njemu prija antidepresiv. Kad čovjek koji nije depresivan popije antidepresiv, on se ili spava 3 dana, ili ima neželjene efekte od leka zato što mu ne treba taj lek. Znači, antidepresivi nisu droga. Antidepresiv nije kokain. Antidepresiv nije lek koji piješ da bi popravio svoje raspoloženje. Ne. Antidepresiv je lek koji leči bolesno raspoloženje. Kad si bolestan od neraspoloženja, depresije, piješ lek. A ne piješ kad ti se čini da si neraspoložen i ne piješ da bi bio raspoloženiji. To mislim da napomenem. Da ne uzmu mladi ljudi sa pivom, kao što su imali običaj da mešaju sa bensedinima, pa se ošamute i kao to je super provod. I svi su spavali posle. Ovo sad prvi put čujem za pivo i bensedin. Da, to je stara tehnika. Mislim, čisto za mlade ljude da kažem da je to potpuna budalaština i da će samo da spavaju i da budu ošamućeni. Nikakav drugi efekat tu nema. Ok, pričali smo o zanimljiv recept, kao sam pomislio, pričali smo... Ali nikakav rezultat. Da, slabije. Dobro. Mislim, napominjem loši recept. Da, to je jako važno da smo rasturili taj mit.
Pričali smo o lečenju za sada, a šta se događa ako bismo hteli da uradimo neku vrstu prevencije? Jer malo pre ste spomenuli da ako smo konstantno pod stresom, a današnji ritam života čoveka je mnogo stresniji nego pre samo 20 godina ili 50 godina, svi u svom džepu, u telefonu imamo apsolutno svaku mogućnost da u svakoj sekundi se zbog nečega ili iznerviramo ili da neko dopre do nas, što bukvalno nosimo i svoj posao, sve apsolutno nosimo u telefonu, što stvara određenu vrstu stresa. Šta možemo da radimo kako bismo napravili neku vrstu prevencije što se tiče depresije? Pa, prevencija je u suštini slična ili ista kao prevencija bilo čega drugog, bilo kog zdravstvenog problema. Znači, u suštini sve se svodi na neku vrstu zdravog života i to je neki opšti, opšte mesto i na kraju krajeva i svojevrsna fraza, ali zaista jeste negde tako. Znači, prosto ako mi uspemo na pravi način da se lepo organizujemo, da lepo funkcionišemo, da na pravi način raspolažemo svojim vremenom, da na poslu dobro funkcionišemo, da smo zadovoljni time što radimo, da smo zadovoljni svim oko sebe, da imamo odgovarajuće fizičke aktivnosti, što je vrlo bitno. Čak sad bi neko rekao kak je to sad, lebat ima veze, duševno zdravlje i fizičke aktivnosti. Ima neposredne veze, neposredne. Znači, naš mozak je deo našeg organizma. Duševne bolesti, duševni poremećaji nastaju zbog poremećaja u mozgu. Znači, pošto je mozak jedna u celini u našem organizmu, znači on trpi sve što trpe i svi ostali delovi. Znači, organizam je celina, mozak jeste komandant svega toga, ali on direktno zavisi od svega što se dešava. Ako je prisutan zdrav život, ako se čovjek na pravi način redovno rekreira, ako se zdravo i kvalitetno hrani, to sve ima direktne veze sa njegovim stanjem njegovog mozga. Jer on od toga živi, od ishrane, od načina života. Ako unosimo toksine, ako unosimo razne otrove u organizam po nekih negativnih supstanci, naravno da ćemo ometati naš dobri mozak koji treba da funkcioniše što bolje, a ne znamo da li možemo nečim da ga pokvarimo. Ako sad unosimo nekakve ekstremne supstance koje izazivaju neke ka ekstremna stanja, možemo mi to da izvedemo. Znači, možemo popijemo neku tabletu i da budemo jako raspoloženi nekoliko sati. A to što smo dobro raspoloženi nekoliko sati zbog neke tablete veštačke, rezultira da smo ispraznili te naše depoje mozga, pa ćemo postati neraspoloženi jer smo potrošili supstance koje omogućavaju raspoloženje. I tako. Znači, ajmo da živimo zdravo, da živimo normalno. Šta to znači? Da ne pravimo isto narodna uzrečica, sve što je preterano ne valja. Znači, sve što je preterano. To važi za sve bukvalno. I za hranu, i za bilo kakvo ponašanje, i za bilo kakve supstance. Bilo šta što je preterano ne valja. Znači, umereno, razumno, realno, sa merom, to je neka suština i da čuvamo naš organizam. Čuvajući naš organizam, čuvamo i naš mozak. Da, da, ovo je lepo rečeno. Da li se menja, sada mi je samo to asociralo, da kada nekome se ustanovi depresija kao bolest, da li mu se menja, upravo što smo sada rekli, ishrana, da li mu se preporučuju lekari, ne znam, da trenira više ili možda da ide u šetnje, da, ne znam, čita, da piše dnevnik, sad šta god mi pa... Pa, kažem, kao opet želim da naglasim da je depresivni poremećaj, depresivna bolest ravnopravna kao i svaka druga bolest. To mislim da je jako bitno da se shvati. I kao i svaka druga bolest, prvo se leči ta bolest. Znači, nema boljeg saveta nego da ako imamo neku bolest, ako je to, na primjer, depresivna bolest, onda prvo nju lečimo. Saniramo da se ona smanji, da se ona izgubi, pa kad se ona izgubi i smanji, onda dalje možemo da radimo ono što smo pre radili. Ne postoji besmislenija rečenica nego kada ozbiljno depresivnom čovjeku koji ne može ništa, nema volju,
i poremećen je u funkcionisanju, neko kaže, ajde brate, trgni se, pa kreni, pa što si takav, pa ajde, ajde izađemo, ajde idemo, ajde sad, ajde ti sa nama, pa teraju ljude, ili teorija, ma on je lenj, to je neka lenčuga. Znači, ne mogu da shvate nekad ljudi da depresivni poremećaj tako izgleda da čovjek ne može, nije neće, nego ne može. I ako ne može, onda nemojmo dirati te ljude u tom stanju, sačekajmo da to prođe, pre svega odvedimo kod dobrog lekara koji ume to da prepozna, da dobije lekove koji mogu da mu pomognu i kad se to povuče, kad se to popravi, a povuče se i popravi se u jednom priličnom broju slučajeva, onda će posle lako živeti, čitati i ostalo, šetati, sve ostalo što treba inače da se radi. Da, sad kada ste rekli ovo, da neko kaže ovo zvuči kao izgleda da je lenj ili tako nešto, često to možemo da permutujemo i da je neko kao bezobrazan, a zapravo neko ima ozbiljan problem. A imamo i to. Ja sam, dok sam radio na početku, neki ove pasivniji krajevi, pa dovede mu ženu i kaže da vam ja kažem, doktore, nema kod nje nikakve bolesti, ona je bezobrazna. Znači, viđenje nekog prostog čovjeka je da neka bolest i depresivna bolest možda izgleda kao bezobrazlu, kao lenjost. Znači, moramo shvatiti da nekad takve bolesti tako izgledaju. I da mora prođe vreme, i da prođe period, i da prođe lečenje, da bi to prestalo. A prestane. U jednom velikom broju slučajeva zaista prestane. Da, to je dobra informacija. To je dobra stvar, ali nemojmo maltretirati ljude bolesne. Znači, nisu oni krivi, niko nije kriv. Znači, bolestan čovjek, bilo koja bolest, a posebno duševna, niko nije kriv. Ako je neko depresivan, nije kriv. Nije kriv ni on, nije kriv ni njegova majka, nije kriv ni nesretno detinjstvo. Niko nije kriv, bolest se pojavljuje. A kad se već pojavi, ajde onda da vidimo da je lečimo. Znači, nema nikakvog smisla sada tražiti krivicu ili misli da je neko kriv. Ovo je baš važna poruka zapravo za sve ljude. Vi ste napisali knjigu Sve o depresiji, priručnik, bolje rečeno. Da, to, priručnik, pa to je razlika. Znači, ja sam napravio u tom priručniku Sve o depresiji, 60 pitanja na temu depresije, pitanja i odgovori su tu. To sam napravio na neki način da bude prihvatljivo ljudima, da mogu da razumeju. I služi, to su neke, da kažem, stručne stvari, ali prilagođene. Ovo sad što mi pričamo, samo prevedeno na pitanja i odgovore u nekom priručniku. Tako, pošto u našem govornom području toga nema, ima recimo dosta Englezi, to imaju Amerikanci, mi toga nemamo. I onda sam ja ostio neku potrebu da to napravim i nastala je ta Sve o depresiji priručnik. Pa eto, istina malo teže možete naći, to je izašlo pre 10 godina. Sad vam te da vas pitam, 10 godina pre kako 10 je? Godina je to, pa trebalo je nešto, bili neki pregovori da se obnovi to, treće, da ide treće izdanje. Još su ti pregovori, pa ja ću ti javiti kad bude da obavestiš zainteresovanje. Obavezno. Ostavit ćemo link čim se pojavi knjiga. Ja sam siguran da će mnogo ljudi biti zainteresovani nakon ove epizode. Link, kada budete vidjeli link na YouTube-u u opisu videa, tada ćete moći i da naručite. Do tada ne znam da li će postojati neka druga mogućnost. Pa vidjet ćemo, dogovorit ćemo se. Ostavit ćemo. Hvala vam puno na ovom razgovoru, na razbijanju mnogih mitova, na približavanju nečega što je mistifikovano i apstraktno i nekako reč koja se ne izbegava često u govoru, ali se izbegava kada je ozbiljna situacija. Hvala vam puno na svim informacijama. Ako imate neku poruku za kraj, pa ništa, pravo je vreme. Hvala i vama. Pa mislim da je vrlo jednostavna moja poruka i uvek prenosim. Znači, depresija je bolest, a bolesti se leče i treba doći kod psihijatra i izlečiti se. Hvala vam puno na vremenu. Ja se nadam nekom narednom susretu da ćemo pričati o raznim temama. Baš. Bilo mi je jako prijetno. Baš i meni. Hvala puno svima vama koji ste slušali i gledali podcast Da ti to možeš. Vidimo se sljedećeg petka.